Vidi kako sam ovdje bila srećna. A iza mene koloseum. Mogu mi ti jelo, lepo ste vi proputovali. Da, da, moj muž i ja smo proputovali malte ne ceo svet, sve do Južne Amerike. A recite mi, ste nešto probali zanimljivo od plova? Pa sad tu baš ne mogu da se pohvalim. Kako to? Znaš, ja baš ne volim eksperimente. Volim tako kuvano domaće, naše. Kao da sam se uvek plašila novih ukusa. Znate šta, bogatstvo jedne kulture se ogleda i u hrani. Ha, jeste, znam ja da je to tako, ali šta ću? Znate što, morate probati nešto potpuno novo. Ja, molim te, samo nemoj zbog mene da praviš. Ćemo zajedno. Danas pravimo ukus Azije. Počet ćemo sa pirinčem. Koristit ćemo jednu čašu pirinča. Pirinač je prethodno potrebno dobro oprati. Uzmite u jednu cjediljku. I pustiti da voda ide preko njega. Kada smo pirinač oprali, prebacit ćemo ga u našu šerpu. I na jednu čašu pirinča stavit ćemo dvije čaše vode. Uključit ćete ploču na najveće i pustiti da proključa. Kada proključa, smanjit ćemo na minimum i ostaviti da ovaj pirinač kroz upije ovu vodu. Isjetit ćemo ove pečurke. Biće nam potrebno negdje oko 70 grama. Isjetit ćete ih na sitno. Pirinač je proključao, sada ćemo ga smanjiti na minimum, pustiti lagano da upije. Naš tiganj se zagreo, stavit ćemo na njega malo ulja. Za njega smo pripremili pečurke i uzet ćemo malo džubira koji ćemo iseckati na male, male sitne kockice. Biće vam potrebno svega možda oko 10 grama. Pečurke ćemo prebaciti u naš zagrejani tiganj, sipat ćemo malo soli. U pečurke dodat ćemo i naš džumbir koji smo sitno iseckali. I u naše pečurke ubacit ćemo ovu bio mešavinu azijskog miksa. Iskoristit ćemo pola kesa, to je 600 grama. Bližimo se kraju. Povrć smo polako udinstali. Ono što je potrebno sada je da uzmemo jednu činiju. Da uzmemo jedno jaje, da ga razmutimo. U ovu našu mešavinu sa povrćem dodat ćemo polovinu ovog pirinča. Biće dovoljno za nas dvoje. Pomešat ćemo. Napravit ćemo ovakvu rupu, jednu malu u sredini. I tu ćemo sipati naše jaje. I lagano ćemo krenuti to da sjedinjamo. I pred sam kraj za serviranje koristit ćemo i kikiriki. Ovdje ima oko 150 grama koji smo u secku sitno iseckali. Sada ćemo i da serviramo naše jelo. Nikola, tetka Ljiljana, baš mi se putuje negdje. Šta da ti kažem, meni je pasoš već odavno istekao. Pa ništa, vodimo s jao mupno, mi to odmah izmijem. I za kraj dodat ćemo malo kikirikija. I po ukusu soja sosa. I naš azijski pirinač je gotov. I kako vam se čini? Odlično. Mogla bi ja na neki put. U neku banju, recimo. Ipak i to je promjena, jel? To može, ali
ali da probate neko potpuno novo jelo. Dogovoreno.